bivši zadrugari, Dalila i Dejan Dragojević navodno će se uskoro useliti na imanje u Šimanovcima, bivši supružnici, kojima su sada već bivši partneri Aleksandra Nikolić i Filip Car trenutno u rijalitiju, pomrsiće konce u novogodišnjoj noći, kada se navodno očekuje njihovo useljenje. Ulazak Dejana i Dalile planiran je u novogodišnjoj noći, jer se zadrugarima spremaju razna iznenađenja. Oni će ući nešto posle ponoći, dok žurka bude uveliko trajala. Dejan planira pred kamerama da reši problem koji pravi Aleksandra, jer je sve prisnija s Carem. Kako je Dejan napolju ostavio zbog toga, probaće još jednom da izglade odnos unutra, pa se očekuje haos u najavi. S druge strane, u problemu će biti i Filip Car, koji nije skroz raščistio stvari s Mujićkom, pa bi moglo da dođe do eventualnog pomirenja, otkrio je upućeni izvor. Inače, Aleksandra Nikolić i Filip Car sve su prisniji, a iako pokušavaju to da sakriju od očiju javnosti, kamera je zabeležila trenutak kad su se ispod stola pipkali, dok su ćaskali. Po Filipovim pokretima deluje kao da je češka po nozi, a u jednom trenutku je izgledalo kao da su se uhvatili za ruku. Oni su se okretali da vide da li ih neko posmatra, ali pošto je Valentina Stanković u tom momentu masirala Cara, par puta je provirila, pa je primetila da se nešto kuva.